U celoj panici oko toga kako će se ići u školu od 1. septembra i u pokušaju svih naših nadležnih da naprave jedan dobar koncept, pre svega epidemiološki bezbedan za našu decu i posle njihove porodice. Malo smo zaboravili da pitamo njih, decu, zbog kojih se sve to i radi. Šta oni osjećaju? Kako su? Da li brinu? Ili imaju neke strahove? Čemu se raduju? Zato sam ja i danas, i to će biti svake naredne emisije u našem jutarnjem programu, zvala decu u goste. Njih dve su sestre, idu u školu Jovan Ristić u Borči. Sara Šćepanović, 4. razred, 10 godina. Jana Šćepanović, 3. razred, 8 godina. Da. Dobro jutro, devojke. Dobro, dobrodošle. Nastava vam počinje u 11, jel tako? Tako da ništa ne kasnimo jutro. Jel bila gužva na Pančevačkom mostu kad ste dolazile? Pa, onako. Malo? Dobro. Da, malo. Vidim ko je glavni u porodici. Dobro. Kako je bilo juče, Sara? Pa, bilo lepo. Ja se da mi je bilo malo žao što su nas podijelili u grupe, ali dobro. Jeste, koliko ste časova imala juče? Juče smo imali 3. Dobro. Ova ostala grupa ima 4, a mi imamo 3 časa. I to je bilo jako brzo gotovo, jel da? Dobro. Ana, kod tebe? Pa isto, bilo mi je jako lepo, samo mi je žao što nisam sa nekim drugarima, sa Ksenijom, Mijom, Nikolinom i tako. Ali dobro, mislimo da će sve ovo brzo proći, pa ćemo moći svi da se družimo. A što misliš da će brzo proći? Nadaš se? Da. Pa ako se budemo čuvali, da će biti u redu. Da. E sad, to u vezi sa maskama. Jesi ti nosila sve vreme masku juče? Pa ne, rekla je učiteljica kako se zove kad hoćemo nešto da kažemo, da podignemo dva prsta i da stavimo masku, ovako kad pišemo ne treba. Kad ne pričate, onda možete da je. Koliki je bio razmak između vas? Kako ste sedeli? Pa, delili su nas ono cik-cak i sedimo jedno iza drugog. Aha, koliko je to recimo? Kao sad ti i ja što smo daleko ili više od toga? Tako. Znači recimo oko 2 metra od prilike. A kako bude kad je mali odmor? Vi se onda grupišete, jel? Pa, još nam ne daju, ali dobro. Dobro. Ko hoće da ide negde, mora da ode isto sa maskom, a ostali moraju da sede na mesto. Je li ti bilo teško da dišeš, Ana? Pa, mogu da je držim, a kad stavim, da. Da, u hodniku moraš da podigneš, je li tako? Da, mama učiteljica ne dozvoljava da izlazimo na mali odmor, jedino kad moramo da odemo do toaleta. I onda pitaš, je li, da li možeš da izađeš i... Da, da. Onda maska. Da. A kad ti se pije voda, da pojedeš užinu... Tad moramo isto da stavimo do brade. Oko brade možete da stavite. Dobro. Šta si imala juče, Ana, od predmeta? Imala sam srpski matematiku. Dobro. Saro? Ja sam imala čas, isto srpski matematik. Čas, to je čas odeljenskog starešenja, to sam naučila. Da, gde pričamo kao. Da, i šta ste pričali? Pa pričali smo isto o pandemiji, koroni, naučili smo mnogo stvari i eto. Šta si najvažnije naučila? Da moramo da držimo distancu, da obavezno nosimo maske i da za stolom držimo kao neki sapunčić. Pa šta imate, šta si Ana ponela od kući? Ja recimo imam ovaj alkohol u spreju. Šta ti nosiš? Nisam ništa. Nisi ponela ništa? Mi nosimo obično ove vlažne maramice, operemo ruke kad dođemo, tako nam učiteljica kaže. Da, kažu da je to pranje ruku u stvari najvažnije. A simpatija? Gde je on? Pa on je u drugoj grupi. U drugoj grupi? Da. Što znači da se vi nećete videti uopšte? Ne. Si tužna? Da, mnogo. Da li je i on tužan? Ne verujem. Ne veruješ? A tvoja? Pa moj ne ide u tu Škodu. Aha. Tako da ti je kudi kamo lakše. Tebi u stvari isto, jel? Da, ali on je zaljubljen u mene. A ti u njega? Pa da. Aha, dobro, znači to je uzvraćena, ali nemoguća ljubav jer niste u istoj školi. Da. Ima vremena, polako. Šta sad mi možemo u stvari da... Mislim, čemu se nadamo? Kaže tvoja sestra... Saro, da se nada da će ovo uskoro da prođe. Pa hoće, ako poštujemo sva pravila, ako nosimo masku, ako držimo distancu, to će ubrzo sve da i da prođe. Ali šta ti najviše nedostaje, osim simpatije koja je u drugoj grupi? Nema muzičkog, nema pevanja, nema hora, nema fizičkog. Neke stvari će biti potpuno drugačije. Da. Šta tebi lično najviše, šta ti najviše predstavlja problem sada? Pa, drugari i ta grupa, meni jedino, moja najbolja drugarica Dunja, ona je u drugoj grupi i mi se družimo još od jaslica. Pa to mi je isto najveći problem. Ali dobro, izađemo napolje uveče pa se tako igramo. Tebi šta je najveći problem? Pa isto drugara, isto za Ksjeniju, isto za Miju i je tako.
znači druženje. Jeste vi išta zapamtile od onoga što ste učile preko televizije i preko kompjutera online od marta do danas? Ne? Onako. Slabo? Da. Saro? Isto slabo, zato što je na online teže duplo nego u školi. U školi je lakše, a u online školi je napornije i mnogo brzo prebace i ne možeš ništa da stigneš da prepišeš. Kako je nastavnica bila juče raspoložena? Je li nervozna? Pa kako bila je raspoložena. Bila je raspoložena. Da. Tvoja, Ana? I moja isto. Da, nije njima lako sada. Da. Bilo bi lepo da budete u stvari svi, znam da vas dve jeste, ali svi drugi da budu dobri. Jesu deca bila poslušna, je bilo sve u redu? Jeste. Da, dobro. Nije bilo nekih koji su pravili probleme, skidali maske. Nije. Da. Ja nešto imam utisak da će više probleme da prave mame i tate nego što će deca. Dobro, koliko... Sad vi ovo, mislim, izdržat ćete koliko morate da izdržite. Da. Svi ćemo to tako, nije to problem. Nego, šta je tebi sad najkritičnija, Ana, recimo? Koji predmet ne znaš dovoljno dobro i kratak ti je čas od pola sata? Pa matematika. Fali ti malo vremena, jel? Da. Pa to kako se bude učilo ozbiljnije, to će biti sve veći problem, jel da? Pa kako misliš to da rešiš? Da. Malo više da se vežba? Da. Pomoć mame, tate, sestrina, jel umeš da je pokažeš? Pa umem. Jel te pita? Pa ne pita, neki zadatke radi sa mamom i tatom, ali dobro. Tu sam ja da ju pomogu. Tebe čeka sledeće godine, Bože zdravlje, peti razred. I onda će biti mnogo teže, ćeš imati duplo više predmeta i neke nove stvari. Šta te brine? Onako kad si sama sa sobom, kad se ućutiš, šta ti je neka najveća briga zbog ove epidemije? Pa, ne znam. Brine me to da li će ovo da prestane skoro, da bi se igrali svi zajedno, da bi se družili, da bi pričali. Dakle, vaše najveće brige u ovom trenutku su pod jedan simpatije, koje ne viđate, a pod ti ne vidiš sve jedno, ali makar se uzajamno volite, a pod dva druženje. Da. Nemate brige oko predmeta, škole, ocena, to ništa nije. Da, to je dobro, to je odlično. Vi ste divne devojčice. Hvala, hvala. Dođite sutra opet. Da nam malo prenesete tog optimizma. Dobro, koga pozdravljamo? Veliki pozdrav za moje cijelo odeljenje i za moju dragu učiteljicu. Koje je to odeljenje? Koja je učiteljica? Četvrto tri. Četvrto tri. Jovan Ristić, Borča. Ana? Ja pozdravljam najviše moju učiteljicu i kako se zove i moje drugare. Učiteljicu spomenku, ja sam treći jedan. Ja sam četvrto dva, pošto sam pobrkala sa trećim razom. Dobro, neka se, nema veze. Mnogo hvala što ste došle jutros, da stignete lepo na vreme u 11 sati do škole. Ukrili smo 3 minuta od vesti, ali ja mislim da je u stvari ovo bilo mnogo važno, da vidite da nam deca nisu ni u kakvom lošem stanju, da nema panike, da nema brige. Njihove su brige klasične dečije. Na nama, odraslima i plaćenima posebno za taj posao, jeste da podržimo i njih i njihove učitelje i nastavnike, da ovu nenormalnu situaciju, kakvu svet ne pamti, zajedno prevaziđemo na najbolji način. Ana i Sara Šćepanović. Vi ostanite tu, vesti, pa prelistavanje.